Evo, dragi prijatelji, kao što možete vidjeti ovdje iza mene, nalazimo se na iHelenu, to možete otići na web site njihov, IJ, na srpskom se piše IJ, HALLN, on se održava jednom mesečno, znači dva dana, vikend, ali se to pomera, tako da morate vidjeti tačno kada. Radi se o 750 ozgu, da dolaze ljudi iz Amsterdama većinom, iznose svoje polovne stvari, prodaju i za pola evra, evra dva i tako. I može se naći sve u stavu gleda lokomotive, ima puno i novih stvari. Sada ću uskoro Kings Day, Ban Kralja, čuveni, tako da bit će ispred svih kuća u Holandiji, oko 27. 28. aprila, ljudi će izneti viškove stvari koje imati, neki će proklamati, neki će prodavati za pola evra, evro. Ovdje je jako velik solidarnost. Ljudi nose i u polovnu robu prodaju, niko neće da baci. Ako ima nešto što valja, ljudi stavljaju na oglase, pa onda dođete, možeš uvek da nađeš od lekova, patika, i to ti tačno prikaže u tvojoj ulici, ulica oko tvoje. To nudi, znači postoje aplikacije koje su izuzetno precizne, brze. I oni nikada, kažem, neće da bace u smeće, na uvek su spremni da poklone, da oglase, da odnesu u polovnu robu i tako. Tako da, eto, preporučio bi svima da to hoće ovo se obuče, da nešto kupi, da dođete tim jeftinim lopima vizora i da na ovaj iHelen, da li kažem, preko 750 je pozvi, ovdje oko mene su i brojne hale, to su isto puno robe i ljudi. Evo sad ovdje sam jedan mali deo koji možete vidjeti. Ajde.